Ono, shvataš? Neko veliko ime za kraj s kojim si sarađivo, da li ima tako neki s kojima si sarađivo za sve ove godine? Ba ima, to je za neku drugu priču. To je za, nisi me dohvatio pobune. To ćemo, da. Pobuna u zatvorima je jedna stvar da. koje... To ćemo kada Bojan i ti, Bojan Terzić i ti budete zajedno, dakle, to ćemo da pričamo zajedno kada budete seli i ta će biti jako interesantno pošto ste zajedno bili u zatvorima i evo za kraj da te pitam kako živiš danas i sve ove godine, znači sigurno su ostavile traga sve ovo što ti se dešavalo. I a ostavilo traga, kako nikako nije. Ali evo vidjeli smo, ovo da kažem, dakle ti ovde, ti imaš veliku kuću, imaš i apartmane i tako dalje, može li da se živi sad? Pa može, to je dan komad, možda se preživi, ne tražimo ništa više, neka smo tražili od mnogo još više, a sad tražimo od malo dovoljno, znaš, to je ta razlika. Nema me problem sad sa nekim, ne znam kako je policijsko gledanje, ali ja lično nema ni Zoran problem u mene. On više pravi farsu. Više skuplja te Indijance oko njega, blindirana kola, lupetanje, to glumatanje. Jeste da ja pišem ponekad na Face neke stvari. A dobro, to je već ono najmanje što je mogu da za njega učinim. Je li to neki ventil sada tvoj, da je lakše tako da napišeš nešto, da izbaciš iz sebe to, ne. nego da sad kreneš i... Ne, to ne olakšava meni ništa, ne. Nego jednostavno, meni je krivo, jer Čačak je moj grad. Da Čačak ima to, taj strah, ja kažem, mnogo ljudi pričaju, imamo strah od ropsa. Ono, ne. Od mene nemoj da ima straha niko. Od mene samo mora svima koristi, kao što svima ne koristi ljudi ranije kad sam radio sa Drop, s Tursom ili moj pokojni brat, tako dalje. A oni su nabili tu tenziju preko policijskih doučnika, preko ovoga, preko onoga, da oni varaju ljude, taj Zoran vara ljude na ime njegovog brata Gorana Bojevića. Ja tome onda napišem na Facebooku. Smradu, vrati pare tom čoveku iz Zablaća što si uzao 30.000 eura. To je taj način. A nešto meni je lakše to. Nego jednostavno, samo neka dođe svoje svoje. Sastavni prave od Gorana, koji je horoskopski znak svinja. Prave mafijaša. U redu je pošteno mafijaše. Srčane momke. Pa hvala Bogu i stara neke policije. A ti koji je liga, koje je nesposobno bilo za išta, samo za neke prevare, i njega sad, i on ušao u neke krugove i pokazuje mene kod gospodina Platera 4-5 trupa i kaže to su metkovi. I pita mene kad sam ja pucao u Ičevu pred policijom, jel plako policija, jel plako Ičeva, jel kuko? Ja kažem, ne brate, čuto je, nije ni stenio, samo je držao nogu. A mene kažu ljudi kad su njegovi dorčolci upucali da se je drao kao konj. I Goran meni insistira, Bože, kako se nije drao, brate, to boli mnogo. E, i mene su metkovi lomile koske. I ruke, i leđa, i vuda, i kroz muda dva metka, i vamo i tamo. Pa nisam zakuo nikad.